Dubravka i 555 sagovornika, uvek u isti dan, kao ljubav, kao život, kao san. E sad, ja moram da ti postavim jedno pitanje koje ti verovatno nikada niko nije postavio. Da li ti uopšte jedeš? Kad tako izgledaš kao što izgledaš. Ja slabo jedem, ja nemam vremena da jedem. Zato što nenormalno kuvam. Puno radiš? Puno radim, a kad dođem kući onda ja kuvam, ja sam non stop u kuhinji. Ja kuvam sve moguće što postoji na ovom svetu. Specijalitete i najljepše kuvam. Mislim da bi mogla komotno da budem šef neke kuhinje. Nije bitno da li italijanska, kineska, sve imam u malom prstu. Ali verovatno od tog silnog, od te silne ljubavi prema kuvanju i kuhinji, ja se zasitim tih mirisa i meni više nije dojelo. Ja apsolutno strašno slabo jedem, onda puno treniram, jako malo spavam, dosta putujem, dosta sam skoncentrisana na decu, na njihove probleme. Onda i kad legnem da spavam, ne spavam dok oni dođu, dok ne vidim sve njih u krevetu, a njihov ulazak u krevet je u 4-5 ujutru. Ja onda u 7 ustanem, to je 2-3 sata spavanja i odatle ta linija. Nemoj da misliš da je... A je li bilo malo i vežbanja ili nešto? Dobro, vežbam ja sam. Ili imaš vremena stvarno da malo vežbam? Ja zato uvek imam vremena. Ja zdravo živim, nekad živim nezdravo, imam recimo momenta kad 15 dana ludujem najstrašnije. Ni malo nisam dobra. Šta to znači ludujem? Pa to znači da ludujem, pevam, igram, samo i sebi pravim žurke u kući, samo i sebi pravim lepo. A pošto imam imala to zadovoljstvo da budem u tvojoj kući, koja je uvek cakum pakum, ko sprema to sve, ko čisti? Sve sama ja. Da, jedno si mi rekla dođem u 2 noću i počnem da spremam. Do početka ove godine. Sad su deca porasle, hoću malo da ih naučim jer ne mogu da dozvolim da imam velike ćerke, a da nauče da ih celog života obslužuju žene. Sad sam im rekla, izvinjam se Lutko moja, ti imaš svoju sobu, ti svoju, svako je zadužen za svoje. Ja ću da proverim, budem li videla ovako, a one znaju. Kako dođem s puta, one počnu da me imitiraju, da me malo raspolože, one krenu. Evo je mama, Praško stigo. Onda me zovu Salveta, zbog cigare. Stigla naša Salveta, Praško i ono, izvinjavam se, ovdje ima prašenje. Imaš li vremena za ljubav? Jesi li trenutno zaljubljena? Nisam zaljubljena, ja sam trenutno odljubljena. I slobodna, jel? Slobodna, da. Slobodna sam, ali pa ne mogu da se baš pohvalim da mi je lepo, ali valjda će doći neki bolji period. Valjda ljudi i ne znaju da sam slobodna, pa mi se niko i ne udvaja. Ja se izvinjam, stvarno gledalcima, ja jako teško pričam. Da, evo, još moram da te pitam, pošto sam imala to zadovoljstvo da me ti voziš u kolima. Rekla sam, to je bio prvi put, zadnji više nikad. Aj, molim te, objasni gledalcima, kako ti voziš auto? Prvo voziš 200 na sat, drugo istovremeno se šminkaš, je li tako? Da. Pričaš na telefon i pušiš. E sad, kako to izgleda? Kad bi ti Duda sad nešto rekla, nećeš verovati. Ajde. Sam ja sad žena koja vozi najnormalnije i mislim, ovo prvi put tebi govorim. Ajde. Dobila sam jedno pismo, našla sam u sandučetu od nekog vidovnjaka, ja ne verujem u to. I stvarno ne verujem, volim da mi ne, znaš, ženske one priče, gledam u šolju, kao ovo, i onaj će mi gleda u karte, kao, mislim, to su nebuloze, ali ja to čujem tog momenta i ne čujem. Nađem jedno jutro pismo u sandučetu od nekog, imam negde mi je upisan broj telefona i kao ako budem žela da mu se javim, naravno nikad mu se nisam javila. I u tom pismu mi je pisalo da ću imati tešku saobraćajnu nesreću i kao on je meni prorekao sudbinu. Da ću imati tešku saobraćajnu nesreću i da malte ne me moji neće identifikovati. Da će kao auto se zapaliti, evo, veruj mi da ovo prvi put sad pričam sa tobom. Baš nikad nisam pričala o vožnji sa nekim i to. Ja dođem u kući, uđem unutra i još jednom pročitam, još jednom ovom onamo i nazovem tog čoveka. To je negde, u stvari ja sam provalila da je neka drugarica to u stvari
u moje ime odnala moju sliku, pa pitala za mene, pa je taj rekao, ona to nije smela da meni saopšti. Da li mi veruješ, Duda, da vozim kao početnik zadnji? Tako sporo vozim i ušao neki strah u mene i ne mogu toga da se oslobodim. Sad komotno možeš sa mnom da se voziš. Dobro, još malo. Reci mi, evo približavamo se kraju emisije, reci mi, hoćeš li sada krenuti sa promocijom novog albuma? Pa kad bude izašao album, normalno da ću krenuti sa promocijom, ali još nije izašao, ima još nekih 2 pesme da se uradi mix, Angie je zadužen za to, Angie Mavrić. Imam jako lepih pesama. U stvari ja sam narodnjak i one pesme, da budem iskrena, one koje sam snimila u disko ritmu, sve sam ih pobacala i okrenula se narodnoj muzici. Eto, tu je problem moj bio. Tu je bio prošlo se toliko čekalo. Pa ja znam da je bilo gotovo, da malta ne izađe za 3 dana. Ja ne mogu da zamislim sebe da ja sad izvedem 3 devojke da igraju pored mene i da ja, koja ne znam nijedan pokret da napravim, da radim ovo. Smejala sam se nekim mojim koleginicama koje stvarno niti su mlade, niti imaju smisla sa igranjem i sad stoje i one kao nešto, mislim, nebuloze. A da pevam i da stojim mirno i nije to to. Godinama si uvijek elegantna na sceni i uvijek moderna. Ko se brine o tom stylingu, odnosno, je li to ti sama se skockaš? Da li mi veruješ da nikad nisam imala stilistu svog? Nekad sam srljala, nekad sam imala promašaja, stvarno, da vidim da se sama i sebi smejem, ali i to su promašaji kad ne stignem da baš onako ja nađem haljinu adekvatno ili nešto, pa onda uhvatim nešto što sam u prolazu kupila i kažem daj šta daš, ja nemam vremena sad, kasnim u emisiju, ja moram nešto da obučem. I 100% znam da je promašaj. A dešavalo mi se, da budem iskrena, da uđem u butik najskuplju, recimo uzem Majsbergovu stvar, skinu mi ljudi sa lutke koja ne pitaj koja cena. I dođem i ja sam, zovite modnu policiju, u žiriju, modni žiri. A dešavalo mi se da odem kod Kineza i kupim od Kineza najobičniju haljinu. Recimo ja najvišu ocenu dobijem. Tako da tu nema pravila. Celog života sama i sebi biram garderobu, oblačim se sama. Ne patiš od firmiranih stvari? Pa, da budem iskrena, jedno vreme ću se vidjela u Kavaliji. Volim i uvek imam, pa dobro, nije to sad stvar da patim, ne patim, ali jednostavno mi se dopa, evo recimo ovo je Blue Marine haljina i ja volim neka jedan komad i ja znam da ću da nosim recimo na gostovanja, neće to biti samo za emisiju, ja ću nositi eto tako. Sad nažalost ne mogu pomoći ni svom detetu da bar može ona da nosi. Ne može, nažalost, takvo je vreme došlo da novinari odmah na saleću slikaju. Bilo bi, evo, Jelena obukla maminu haljinu, tako da sam ja na teškim mukama. Treba kupiti njoj, treba kupiti meni. To je gomila, je jedino da otvorim neki butik i da šaljem ljude da idu u inostranstvo da donose stvari. Ali dobro, kad su mediji u pitanju, nešto oni tebe nisu puno maltretirali. Nije bilo neki veliki tračeva, nije bilo Pa nisu. Normalno su se beležili tvoji uspesi. Da budem iskrena, desi se nekad. Evo recimo, sad sam se jako iznervirala, došla sam s puta i momentalno sam zatekla novine. Ja se više nerviram kad mi neko vređe dete nego mene. Dobro. Evo recimo, izašlo je u jednim novinama, ja imam divnu saradnju sa njima i neću da imenujem koje su novine. Izašlo je recimo, evo, Goce Božinovske ćerka sa silikonima, silikonska usta, silikonske grudi. Ja kažem malo, stavite njenog tatu pored nje, ona ima identična usta njenog oca, ona je prelepa jedna devojka sa prirodno prelepim grudima, čak što više često, ja kažem sine, molim te, dođe neka moja drugarica, kaže Jelena, molim te, samo se skini da ti vide grudi, kaže mama ti nisi normalna, s tobom nešto nije u redu. Čuj da se skidam da me gledaju. Pa ja kažem sine, molim te učini mi jer to su grudi kakve sam ja imala kao devojka. I sad me to strašno pogađa i nervira što pričaju što pišu takve nebuloze. Zaista. Ovo to što je sad na početku karijere. Da li mi veruješ, Dudo, da sam, pošto sam morala odmah direktno sa aerodroma u emisiju, donela sam odluku, sutra je vodim kod doktora.
na pregled i osvanuću novinama lekarski pregled gde doslovce će, znači, snima grudi, gde piše devojka sa implantatima ili bez implantata ili bez ikakvih problema, overeno. Znači, može da izaberu oni neku komisiju koja će da... Nije bitno, ja nemam ništa protiv silikona i lepo je kad neko nema, kad devojka ima kompleks da uradi, što da ne uradi? Ja volim kad mi lepe silikoni i sve to, ali nemoj da pišeš, više me nervira onaj naslov, ne to silikoni, nego onaj naslov silikonima u borbu za karijeru. A ona izuzetno devojka dobro peva, nešto je moje dete. I peva već 2 godine, da. I peva, i fenomenalno peva, izgleda sad, Bože moj, nikad se ne zna, možda ispadne sutra. Pa da ja sam u sebe demantujem, ja sam majka i meni moje, svakom je svoje dete najbolje peva. I ko će biti podrška ako nećeš ti, da? Pa normalno, kao ja, i druge majke su podrška svojim ćerkama. Sad ona nije kriva, ne može ona mene da ubije i da kaže ne, ja sam ćerka od Perse i Milese. Jeste. Znači mora da kaže da je moje dete, šta ću ja što se bavim istim poslom. I na kraju zaista posljednje pitanje, kako izgleda, molim te, kad se ti odmaraš? Je li to samo na plaži? Nikako, ja kad bih ti rekla da ja ne spavam u spavaćoj sobi, ja spavam na dvosedu i to je čudno. Onolike kuće i onoliko kreveta. Pored onoliko soba i onoliko kreveta, ja spavam na dvosedu gde ovako, pre neki dan sam imala upalu ovog nerva ovde, jer ja moram tako da spavam. Ja sam navikla, se mučim i verovatno je to jače od mene, ja tako živim. Čudo jedno, ali je tako. Dragi gledalci, samo zbog Goce Božinovske sa vama su bili Dubravka Rodić i Milan Nikolić. Goco, hvala ti velika. Hvala puno i tebi, Dudo, jedan veliki, veliki pozdrav svim gledalcima. Dubravka i 555 sagovornika, uvek u isti dan, kao ljubav, kao život, kao san.